Svi bi nešto džaba da im je, like da ostave, teško brate. Pita kad ćeš nešto poklonut jarane, a kad treba podrška, nema ih. Svi bi poklon, svi bi slavu, ali niko neće dat ni pravu podršku malu. Komentar piše, brat si svaka čast, al kliknut like, to mu već propast. Kao da će mu ćuna otpast. Pita mene, kad će nešto džaba leze, reko, donesi nešto. Mesto čovjek, sad ga i vanzemaljci traže. Svi bi nešto džaba da im je, like da ostave, teško brate. Pita kad ćeš nešto poklonut jarane, a kad treba podrška, nema ih. Duđe gleda, šuti, prati, ni like da ostavi, ali ništa ne daju, samo traže brate. Kaže brate napravi nagradu, a sam ne bi dao ni marku ni žvaku. Kad mu kažeš daj nešto i ti, odmah nestane, nema ga nigdje, čak pobjegne i do Venus planete. Hoćeš džaba, ima mjesto, ali tamo dobiješ lekciju često. Svijetnije daj samo meni, malo daj nazad pa će doći tebi jarane. Svi bi nešto džaba da im je, like da ostave, teško brate. Pita kad ćeš nešto poklonut jarane, a kad treba podrška, nema ih. Ne traži džaba, budi fair, ko daje podršku, taj ide na vrh. Vjeruj brate, to je pravi smjer, nije potrebno ni biti neka zvijer. Samo lajkić i podijeliš brate, neće ćuna otpast. bošnjastudiograz.com. Satira realnost, nema džabe, samo radi respekt.